Legenda kaže, sa svakim sendvičem dijamant se slaže. Mi smo rešili da to proverimo, pa smo krenuli na put po celoj Srbiji. Kada smo probali niški sendvič, koji se pravi od domaćeg hleba, urnebe salate, sveže puterice, pečenog svinjskog vrata i zelene papričice, odmah smo znali šta će sa njim da se slaže. Dijamant majonez, legenda dobrog ukusa.